Imaš neke veze s Vodenicom, pa zbog toga ili? Pa može se reći. Može se reći, dobro. Nataša, dobrodošla. Zdravo. Bolje vas našla. Kako je si, dobro? Super sam, odlično. Ali to će nam Nevena kasnije reći, a Nataša isto. I ona je kantautor, mogu slobodno reći. Da. Kod mene je ljubav i korisno i studio i muzika, da. I bila sam srećno pijana, sad sam moćna žena. A sad sam moćna žena, da. Isto moj dragi Alen Ćirić je radio muziku. To sam ja htjela da pohvalim, lako je tebi. Hvala. Pa da, mislim, isplativije, jeftinije, tako nego da plaćamo, jel, sve posebno. Ovako imamo i muziku, aranžman, džabe. Imamo problem. Kantautori i tako dalje. Kompozitori, određeni kompozitori se ljute. Pa da, verovatno. Nije pravo. Zbog njihove zarade. Ma koliko ta pesma da je dobra, sprečavaju da ona dođe baš do slušalci. Pa dobro, nekom je bitno taj potpis kompozitora i to, znaš, ima to sad svoje. Što kaže jedan moj kolega koji je naravno mnogo ispred nas i uspio i jednostavno živi od tih tantijema, trenutno mu nije interesu i tako kaže, pa može mi se. Eto, čuli smo, ali kad smo pomenuli moćna žena i pored toga srećno pijana, dve interesantne stvari. Tebi se vezuje tamo interesantne stvari oko tog snimanja spota i šta je to tamo bilo? Imali ste tamo neke pekove, imali ste po nekim halama? Ja moram prvo da napomenem da sam tekst moćne žene radila ja, ali ne zbog toga da bi se ja kao sad pravila važno da sam ja sad kao neka moćna žena. Molim lepo. Pošto onako tekst na prvo slušanje zvuči kao malo prepotentno, ali moj cilj je bio da se onako opišu današnje žene. Jer su većinom postale sve moćnije, varljive i tako to. Ali i za one žene koje su možda, koje manje veruju u sebe, pa možda bude na neki način i afirmacija za one žene koje žele da postanu moćnije. Da im pomogneš da se izbore. Čekaj, njegova je beskonačna sreća, a ti si srećno pijana. Bila. To je bilo. Od ljubavi pa sam postala moćna. Moćna žena, a Bucka se nadovezuje isto na to i kaže noćas cure, vrte ture. Wow. Sve smo povezali. Momci, bye bye. Dobro, što se tiče spota, šta smo, ovo je posljednje što smo imali prilike da vidimo, a vidjet ćemo naravno. Što se tiče spota, isto je naša kreacija, tako da... I fantastičan je spot. Želeli smo nešto onako da uradimo malo drugačije. Ima se neke stilove. To je nova produkcija, naša produkcija A-Video, Music. Tako da tražili smo neki objekat gde bi to snimili, da bude drugačije, a da nikad zapravo nije tamo snimljeno i setila sam se hale sportovo izgradnje u Pančevu i hvala direkciji grada što mi je obezbedila da mogu da snimam dozvole i higijeni za parking, pošto smo koristili neke kadrove ispred. Niste plaćali parking, niste? Nismo plaćali, sva sreća. Ali želela sam da baš moćnu ženu predstavim u jednom tako napuštenom prostoru, da ne kažem blatnjavom, pošto je prošlu noć padala kiša, sva sreća pa me Bog pogledao, sinulo je sunce dan snimanja. Prosto žela sam da bude drugačija ta moćna žena, da ne bude u luksuzu, u vilama, avionima, kamionima, nego da se predstavi u jedno tako prostoru kao i u životu, jel? Postoje tako neke teške situacije kroz koje mi postajemo moćniji i borbeniji. Znači, karakterno da je opišem, a ne u materijalnom. To mi je bio neki... Ali, boga mi, onako vizualno je bilo sve... Ako već nema džipova aviona, onda mora da je nešto, daš, drugačije, prepostavljam. Da. Evo, videli smo kako te to jure po toj hali, pa onda neki munje, gromovi. Ima svašta. Iza tebe bile munje, gromovi, čuda ludila. Pa to ti kažem, to je bio cilj da se prikaže jedna snažna žena kako se bori kroz te neke gromove. Dobro. Kroz životne gromove. Ja mislim da tako žene moraju biti i moćne, pogotovo poslom kojem se vi bavite i na estradi. Jel' tako? Da, uopšte nije jednostavan posao. Koliko vam je puta došlo, ja više ne mogu ovo da izdržim, ja se predajem na neki način. Meni svaki vikend. Jel' tako, Nataša? Pa to je. Dešava se, ali mislim opet ljubav prema pevanju je prevaziđe sve te strahove, da kažem. A Bucka kod tebe? Šta vi mislite o tim izdavačkim kućama, Nataša?
Pa ja sam izdala 2013. za Gold. Ja sam probala isto taj, da kažem, album Prvenac, ali to se meni nije isplatilo. Ali dobro, mislim... Vredi pokušati i svako iskustvo je jedna lekcija. Tako da, ja sam krenula posle toga single po singlu i tako ću da nastavim. Bucka, tvoje iskustvo? Za sad. Vi crpite inspiraciju, Nataša? Pa meni ljubav pomaže. A ljubav? Pa dobro, ljubav generalno. Da. Živeo Alen, je li tako? Naravno. Pomaže i već. A i neka, da kažem, pozitivna energija. Ja sam za to da pravim i u budućnosti gledat ću da takve tekstove pišem, da baš budu afirmativni. Da nekako dižu ljude da idu napred, da veruju u sebe, u svoje snove. Onako neke vesele pesme, je li tako? Da, kao što sam ove dve. A kaži mi, se plesom i dalje baviš, ne? Pa kod kuće i ovako ovde kod vas u studiju. Pa se zadišem, pošto nisam redovna u tome, ali znam da si to radila. Više šetnje, joge i tako to, malo manje sad već. A ako će neko da nauči ples, recimo ja i Renato dođemo da učimo kod tebe, može? Pa može. To nije problem. Jogu bi izuzetno volao. Svaki dan bi volao jogu. Bacim nogu iza leđa i to. To nikad nisam mogao. Ovo mi je najviše što mogu da budem. Dalje ne mogu. A da čačkaš ma kako, to samo mogu da smirim. Ajde, smirite se. Ajde pričamo to nešto pred sam kraj. Pred sam kraj neko slobodno vreme. Da, ili anegdotu neku, eto. Jesi ti jurila neke vukove, nisi? Ne. U slobodno vreme ne baviš se lovom, ne? Ne bavim se. Dobro. Ja sam svoje ulovila. Da. Tako da, mislim, ovaj drugi lov. Da. A ovako, tako da uživam. I sad uživaš? Da, i uživam i... Filmofil si, jel tako? To ti kažem. Jel filmofil, onako, opuštanje? Pa to najviše volimo. Filmovi. Pa dobro, kako... Hrana, šetnja, ples ono samo ovako privatno. Pa da. Striptiz malo. Striptiz, to. Pa ja rekao, ja Renato dođemo. Mislim, muž. Dobro. Znači, u principu, slobodno vreme provodiš tako, na taj neki način. Ja stigneš da možda izađeš negde tako malo. Pored posla, teško. Izlazak mi je svirka. Upravo to. Pa i jest, da. Dovoljno mi je. Radiš sa nemaš neki svoj standardan bend ili... Evo, znam da radiš sa gospodinom Đokovićem, Danielom. Da, Danielom Đokovićem, klavijaturista, Vlada Delić. To je neka ekipa standardna. Ja pozdravimo Daniela isto. Da, naravno, pozdrav za njih. Skoro smo bili u Smederevu, kad smo bili s tobom, Maksimusu. Tako da vidimo se valjda uskoro ponovo. Naravno. Ništa, hvala vam svima još jednom. Družimo se daju u novogodišnjoj noći. Naravno. Doćete da nas... Da, ja sam spremio jedan specijalan program ovdje za novogodišnju noć. Polako, o tom potom javit ćemo vam. Nataša, ti ćeš isto doći, ali tako? Da. I Bucka nam snaže. Htio sam da pitam samo kratko Natašu. Vidjeli smo vam neke fotografije, Nataša, neke seksi... Opet te fotografije. Ne, ali zanima li ćeš nastaviti? Nataša, mora to da pita. Ne, hoću da kažem da ćeš malo nastaviti u tom pravcu foto session, te varijante. Pa toga uvek ima, mora. Mislim, prosto to prati svaku pesmu, svaki spot. Da sam pomenuo prošli put, nego da li će biti i dalje? Pa ove sad što sam radila, to su bile više ovako sa spota. Nisam nešto specijalno radila ponovo, ali dobro, ako toliko zahtevaš, ja ću zbog tebe ovih dana da zakažem taj fotosession. Dobro. Hvala vam još jedan put. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vremena i bili danas sa dama. I za kraj srećno pijana. Srećno pijana, tako. Do tada mnogo, dragi gledalci. Uživajte u pesmi Srećno pijana, a mi se vidimo naredne nedelje. Hvala mnogo. Prijatno, doviđenja. Prijatno, čao.